Dobar dan, dragi gledaoci, narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbine info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je predsednik pokreta Oslobođenje, gospodin Mlađen Đorđević. Pomoz Bog, gospodine Đorđeviću. Bog vam pomogao. Gospodine Đorđeviću, danas je Aleksandar Vučić izjavio da je napravljeno kompromisno rešenje sa separatistima u Prištini kada je u pitanju ova kriza oko registarskih tablica koje koriste naš narod na severu Kosova i Metohije. Kako komentarišete tu njegovu izjavu da je rešena ta kriza na dobrobit srpskog naroda na Kosmetu? Pa mi pre svega i ne znamo šta je sve tačno potpisano i dok ne vidimo taj kompletan dokument i dok ne vidimo kako se to u praksi sprovodi, ne mogu ni da komentarišem to. Ali ono što je činjenica da smo mi danas ponovo pobedili ne sa 5-0 nego sa 10-0, a pobedili smo tako što ćemo srpsku zastavu, čiji smo dan slavili pre izvesnog vremena, prekrivati nekim nalepnicama da bismo mogli da se krećemo na teritoriji Srbije. Ako je to pobeda, onda ja ne znam šta je poraz. Ovo što se događalo poslednjih 10-ak dana jeste u stvari najtragičnije da se pokazalo ono što mi kao pokret Oslobođenje govorimo od samog početka, da je Aleksandar Vučić izdajnik i da je on potpisivanjem Briselskih sporazuma i Vašingtonskog sporazuma i tog malog Schengena, da je svih ovih godina povlačenjem svih atributa države Srbije sa Kosova i Metohije i davanjem takozvanoj lažnoj državi Kosova svega od pravosuđa, granica, poštanskog broja, od pozivanja naših ljudi da izlaze na njihove izbore, od davanja energetskog sistema, od kompletne privrede i svih, da ne govorim o Trepči i o svim drugim imovini Srbije koja je na teritoriji Kosova i Metohije, do poslednjeg, kažem, ovog Vašingtonskog sporazuma da je on faktički omogućio da oni posle godinu dana mogu da traže prijem u sve međunarodne institucije u kojima do sada nisu bili, što znači da mogu da traže prijem i Ujedinjene nacije, do toga da smo mi odustali od politike, od priznavanja Kosova i Metohije. Sve to ukazuje na jednu činjenicu do koje smo sada, evo ovih dana, u stvari pokazalo se, a on je to i rekao, izjednačavanjem Dejtonskog sporazuma i Briselskog sporazuma, da će se on boriti za Briselski sporazum kao za Dejtonski sporazum. Dejtonski sporazum, kao što znamo, je uredio odnose u nezavisnoj državi zvanoj Bosna i Hercegovina, priznatoj, međunarodno priznatoj, i uredio odnose dva entiteta koji čine tu federaciju. Briselski sporazum, kao što znamo, treba da je uredio odnose u okviru države Srbije, koja rezolucijom 1244 ima apsolutno pravo na svojoj celoj teritoriji da sprovodi i zakone i da tom rezolucijom, kao što znamo, Srbiji pripada Kosovo i Metohija. Aleksandar Vučić se Briselskim sporazumom i ovim poslednjim događajima javno odrekao rezolucije 1244 i on više ne krije da je cilj njegove politike, njegove stranke, njegove srpske liste i sponzora koji su ga doveli na vlasti sa zapada, da se više Srbija ne bori za Kosovo u sastavu Srbije, nego se mi sada borimo za imaginarnu zajednicu srpskih opština koja bi regulisala položaj Srba u okviru nezavisnog Kosova. Činjenica da su oni na njegov mig, da su mafijaši iz srpske liste razvili transparente i neke simbole takozvane zajednice srpskih opština koja ne postoji i koju Albanci nikada neće ni dati da postoji, govori o tome da smo mi odustali od onog cilja koji bi trebao da bude svima nama svetinja, a to je da je Kosovo i Metohija, su Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije i da se sada borimo za nešto što je ništa. Jer zajednica srpskih opština, kao što znate, je ništa, to je nevladina organizacija koja ne bi imala nikakve ingerencije. Znači, sve ova kriza je imala da pokaže u stvari to, to da smo odustali od toga i to da sad imamo prioritet i on je danas, čini mi se, u izjavi takođe pohvalio se kako je veliki uspeh što je Evropska unija opet rekla da mora da se razmatra i da se ispuni Briselski sporazum u potpunosti. Što se tiče Albanaca i ono što oni rade, naravno da oni rade ono što je njihovom interesu i oni ne kriju šta je njihov cilj, to je stvaranje velike Albanije. Ali jeste problem što Aleksandar Vučić takođe radi na stvaranju velike Albanije zajedno sa njima i zajedno sa, kažem, sponzorima iz Nemačke, iz Amerike, sa kojima on tu ideju i sprovodi.